On je Čirin, ali? Ajde Rečo, metra, ajde Rečo! Ajde Rečo! Neka, neka, nemojte uzbika, nemojte, neka, neka. Neka, neka, nemojte uzbika, nemojte. A što je ono mi je bomku bila? Sudija ne da. Ređo kaže nemoj. Ređo kaže nemoj. Reče bagara konimo, nek se smirimo. Evo, smirenje jesko Mušija. Adice idi Čango, 5.11. Dolazi Plamen, Edina Dubice, čeka ga moj Klempo. Dobrodošao Edine Dubice i svi ostali, tako Čango. 5.11. Motor Đale Visoko, njegov sin Garo. Pozdravljaju vas. I Daris unuk, znači unus preuzima, nema te više. Ej, javno, on je on opet čo. Eno, ređe se, malo smirio, polako neka, tako je, momci, neka od bikovi odluče ko je bolji, ko je jači. Često pa ne. Ale, ba ne, ne, to je, da je pravo, zna se i to što. Samo je tako. Ređi ne onaj tamo, da. Ovaj, vam se ne. Ona je gore. Gore, gore, gore onaj, onaj. I ovaj se bijeli vrip. Ja sam čuo tu da te znam kako to mi je. Mušija! Tako, brate, odmah znaš šta je. Ma u kadru. Pa šta je još čorno ponaći za ovom bitom bolona ga natrava? Batija Bika! Ja će reži. Glavni kontrolor Mujo Furić kaže danas nema ništa oštro. Ima ništa oštro Mujo. Sve to upo. Bravo Mujo ga. Mujo Furić je glavni kontrolor rogova. Gotovo je da me ređu, brate. Šta kaže taksu? Gotovo. Da me ređu. To pišemo pobjedu. Ređo, ređo, Delić, ređo! Snima ga, snima ga, snima ga. Koji bio je pobjedio Bike, ređe Delića. Pauza. Jel tako, Stine Bešiću, idemo malo muzika, pa ćemo nastaviti sa koridom. A što se tiče... Dok ne pođe muzika, evo malo da vas pozdravim. Ima nekom je rođendan danas, neka je sretan rođendan, sigurno da ima. A evo malo i za oni koji...